pozvati sada moj kolega, ne znam, moj kolega možda od obrazovnih centara za jezike, ali veliki profesor, ko sve zna, poznate ovdje, profesor latinski grčki od obrazovnih centara za jezike, ali on neće govoriti grčki ni latinski, ali sad imamo mala surprise. Voilà, professorica. Une surprise. Je voudrais demander au professeur Marian Brucic de venir ici avec nous. Tokom zadnjih desetljeća izmijenilo se u Centru za jezike, bivšoj klasičnoj engleskoj i ruskoj gimnaziji, mnogo lektora. Upoznali smo divne ljude, ali u zadnje 4 godine imali smo čast da kod nas bude Patrik. On je zajedno sa našim vrijednim nastavnicama unaprijedio nastavu francuskog jezika. On je oduševio djecu. On je postao njihov veliki prijatelj, a osim toga i uzor, jer je zbilja umjetnik u što smo se i sada uvjerili. Iako više ne pjevam, ja ću u njihovo ime otpjevati đačku himnu našem Patriku u znak zahvalnosti za njega. I on, možda ne znate, on je profesor u Nikola, ali isto je auteur, compositeur, interprète. Il est auteur, compositeur, interprète et un soir, il a beaucoup traduit avec moi les textes que vous venez d'entendre, mais aussi il s'amuse de temps en temps son violon dingue, c'est la guitare et la chanson. Et on va entendre sa composition à ma France, par Milienko Meyer. Professeur, bonsoir Milienko, merci d'être venu. Ah, puis avec une délégation de...
Htjeli bi zahvaliti zaista Patriku, mislim, ja bih samo htjela riječima profesora Bručića pridružiti u ime svih profesora, mislim i đaka Centra za učenje stranih jezika, jer zaista je bilo lektora, ali ono što je Patrik ostavio, mislim, što ostaje iza njega, meni je jako teško reći jer zaista sam jako ganuta i neizmjerno svi žalimo da odlazi, ali mislim da će se u godinama pamtiti ono što je Patrik ostavio. Patrik je jedna mala uspomena od nas sa jednim crtežom profesora Škrnjuga, našeg poznatog slikara, da uvijek na zidu jednoga dana uvijek gledate malo dio Jugoslavije. S jednim pejzažom i sa svim srcem da se ponovo vidimo. Onda će Patrik ne čitati. Ah, la Franciscan, bon. Allez, il est. Chaque départ est une belle tristesse. Nous ne sondrons jamais le mystère, Patrick, mais nous garderons toujours un beau souvenir d'une énergie insaisissable et séduisante qui nous a frôlés en passant. Les collègues de Vodnikova. Parce que vraiment,